To je najbolesnija turneja ikad. Dakle, Dino Dvornik, Daleka obala, ja, Zlatni Dukati. U 60 dana, 45-50 koncerata. Išli smo autobusom, to ne mogu ispričati. Prvi sto doživljaj bili, ne znam. 18. dan, nespavanja, alkohola, svega čega. Dižem se ujutro u Šibeniku u hotelu, na ovakva glava. Pijem onu kavu, kava pije mene i dođe Dino. Cilj. Što je, brate, ono kao, brale, muđir, kao? Cilj je svjasto nasad, ja, a ja ono ga gledam. Dino, pusti me. E, čeka. Onda ovako u džepe i izvadi neki 40-50 tableta. Evo, uzmi prvo ovu plavu, ne me da, crvenu, ali ovo uzmi za po ure. Ova će te ono dignit u forgasu, naš, ono, će te ova spustiti.